Izmenom zakona iz 2016. godine obavezna vakcinacija ne može da se odbije. Dokumentacija o odobrenju stranih vakcina je službena tajna. Institut za javno zdravlje Batut ne zna ime pravnog i fizičkog lica koje odgovara za efikasnost, bezbednost i neželjena dejstva nakon vakcinacije. Amerika je do sada isplatila preko 4 milijarde i 300 miliona dolara na ime odštete. Tražimo odgovorniju politiku vakcinacije, slobodu izbora i državni fond za odštetu.